Reality učesnik Ivan Marinković nije vjerovao da ga je supruga Jelena prevarila, međutim, nakon ispovijesti Uroša Rajačića, nije mogao da dođe sebi. Za vrijeme reklama otkrio je da njegova ćerka Lena nije voljela Jelenu Marinković i da mu je govorila da se skloni od nje. Jovana izvini, Janjuše izvini, Stefan izvini, šta sam ja doživio, plakao je Ivan. Izgubio sam brata pa se borim, šta ćeš, dodao je Janjuš. Govorili su mi da se sklonim od nje, Lena mi je govorila da se sklonim od nje, ja sam sve rastarao zbog nje, ja ovo sigurno sanjam, ovo nije moguće. Ona je meni rekla da nas izvuče večeras, da je to na meni. Kako ja to shvatam kao šalu, otkrio je Ivan. Da li ste imali odnose? Upitala je Anđela Šparavalo. Ne, ovdje nemam odnose. Ja ne znam kako ću da ovoga da se oporavim, ja sam u šoku, priznao je Ivan.